Ćao svima, dobrodošli. Danas pričamo o mladom mesecu u znaku pika na 18. stepenu 8. maja. Mlad mesec je trenutak kada se spajaju mesec i sunce. Ono što imamo od aspekata za ovaj mlad mesec jeste da je vladar Venera, koja je u znaku bika. Takođe imamo Jupiter u znaku bika, koji ima konjunkciju sa Uranom. O tome postoji video koji se zove Ekstatička svest, tako da o tome danas neću pričati, to imate u tom videu. Ono što takođe imamo, pored ove naglašene bikovske energije, koja zaista stavlja pažnju i akcenat na svest o telu, imamo i planete koje su u znaku ovna. Tu nam je Mars, koji je u ovnu, imamo takođe Kiron u konjunkciji sa severnim čvorom u ovnu, Merkur koji je još uvek u senci do 15.5. takođe i dalje u ovnu, i ono što još imamo jeste Pluton koji je retrogradan od 2. maja, o tome postoji video gde imate detaljno sve šta to znači, i Neptun i Saturn su nam u ribama. Aspekti koji su naglašeni jeste da Pluton ima sekstil sa Marsom, i takođe ono što imamo jeste da mlad mesec ima sekstil sa Saturnom. I ovaj aspekt govori o hrabrom suočavanju sa poteškoćama koje su nas možda pratile ceo život, i takođe nas poziva da ne žalimo za prošlošću, da ne žalimo što okolnosti nisu mogle da budu drugačije. Ja zaista ne verujem da je uspešan čovek onaj kome je uvek sve išlo, koje uvek ima uspeha u svemu, kome su se uvek otvarala vrata, koji je uvek znao šta radi. Ja zaista mislim da je uspešan čovek onaj koji je prošao ekstremne traume, koji je prolazio kroz strašne krize, koji je bio napušten i ostavljan i slomljen, i koji se pitao da li će moći ponovo da ustane. E pa kad taj slomljeni čovjek ustane i kad se vrati svojim korenima i kad se duboko poveže sa sopstvenom energijom, to je za mene uspešan čovjek. Tako da ovaj video posvećujem svim koji su bili napušteni, koji su bili slomljeni, koji su bili usamljeni, koji su morali da se okrenu sopstvenim resursima, ali ih je to činilo jačim. Ovaj video posvećujem onim delovima koji su opstali i u trenucima kad je delovalo da će sve da se sruši. Međutim, pošto nam je Merkur u senci i pošto i dalje ima konjunkciju sa severnim čvorom i Kironom, to znači da je um i dalje problem. Jer sve iz našeg života što nam se dešava dolazi iz unutra ka spolja. I ovo je zaista idealno vreme da, ako niste baš upućeni šta su to tibetanska učenja, da se malo bolje upoznate sa time. Jer energetsko polje oko vašeg tela, ono sadrži kompletan zapis i onoga što je najmoćnije i najsnažnije u vama, i onoga što bi nazvali nekim manama, kompleksima, manjkavostima. Međutim, u tom vašem energetskom polju je takođe vaš nivo svesti i vaš nivo razvoja i svi vaši potencijali i sve ono što tražite u stvari već u vašem energetskom polju. Međutim, ljudi nekad imaju utisak, pogotovo kada se pojavi ova pikovska energija, da su se susreli sa nekim preprekama koje nikako ne mogu da premoste, da su se jednostavno zaglavili. I ono što ovaj aspekt sekstila sa Saturnom poručuje, da to što možda mislim da je nemoguće da nešto sada prevaziđem, što se stalno suočavam s tom nekom karmom, ljubavnom, novčanom, zdravstvenom, poslovnom, porodičnom, to su stvari moje emocionalne i mentalne blokade koje se nalaze u energetskom polju. A na energetskom polju može da se radi. Svi vi koji ste deo Phoenix Rising nivoa,
na mom kanalu u sklopu membershipa, znači imate toliko resursa tu kako možete da radite na svom energetskom polju, ja stalno dodajem videe, tako da će to biti jedna riznica i za sve vas koji ste prošli traume, koji ste se suočavali sa situacijama koje još uvek bude vrlo neprijatna sećanja, e, to je posvećeno svima vama. I to je upravo energija znaka bika. Da znamo da imamo resurse. Da uvek možemo nešto da uradimo. Ali mlad mesec ukazuje da neki od vas sebe ograničavaju na razne načine. To je pre svega kroz ishranu, kroz navike. I na taj način mi u stvari blokiramo sebe da čujemo onaj istinski glas duše. Merkur koji je u senci govori da smo mi i dalje zamagljenih sposobnosti, da ne možemo jasno ni da vidimo ni da čujemo sve te informacije koje se konstantno prelivaju iz kosmosa. I ako vam je blokiran či, ako je životna sila limitirana, onda naravno da se suočavamo sa nekim preprekama na putu, ali ovo je idealno vreme da donesete odluku da ste dovoljno jaki, hrabri, samostalni i moćni da možete to da prevaziđete. Ovo je vreme da se podigne vibracija tela i idealno vreme da budete u prirodi što više. Ovo je vreme kada radimo na prefinjenom delu vašeg tela. Mogla bih ovo da nazovem kao neki fine tuning of your body. E, to je ono što se sada dešava. Jer kada se podigne kvalitet vaše energije, te sve stare karmičke šeme koje su opstajale, pogotovo su bile naglašene od 2021. do proleća 2023. zbog karmičkih čvorova na osi Big Škorpija, sada je vreme da to otpadne. Znači, vi sada odlučujete da nećete više da živite neki prošli život, da nećete više da živite neke karmičke veze, neke toksične odnose. Ovo je vreme da napravite više prostora u vašem energetskom polju. I to možemo da radimo pre svega kroz fizičke vežbe. Međutim, ako se to ne desi, jer to je do nas, to nije do planeta, nije do aspekata, nije do natalne karte, ako mi ne napravimo prostor u svom energetskom polju, onda ono što se desi kad je mlad mesec da privučemo neke događaje, neke situacije koje su na niskoj frekvenciji, neke poteškoće, možda je to da neko odjednom ima problem sa vratom, neko ima problem sa grlom, neko je izgubio glas, neko puno kašlje, neko ima problem sa tiroidnom žlezdom, znači to sve može da se sada aktivira. Ali šta god da vi sada prolazite, vi niste svoj um. I sada šta će vam pomoći? Sve ono što služi da umirite svoj um, da utišate sve te misli. Niste vi ni svoje emocije, niste vi ni svoje telo, ali važno je da budete uzemljeni u tom telu, jer to je ključno prevozno sredstvo koje imate u ovom životu. Niste ni ta ličnost koju ste stvorili, niste ni to što imate, niste ni taj partner, ni to dete, ni taj posao. Vi ste vi. Vi ste jednostavno energija koja se kreće. Međutim, bikovi se vrlo često vežu za ono što mogu da pipnu, ono što mogu da poseduju, ono što mogu da drže u rukama. To je njihovo. Ali sada je važno da se svi setimo. Ništa u životu nije fiksno. Sve se stalno menja. Vaša energija se stalno kreće. Vaša svest stalno ima mogućnost da raste. Ali šta moje telo meni poručuje? I kako moje telo može da mi pomogne da ja proširim svoju svest i da rešim te karmičke izazove koje nosim i nosim i nosim? Ovo je vreme da ako nešto u vašem životu smatrate da vama ne odgovara,
da nije deo vašeg puta, da nije deo vaše priče. Ovo je vreme da taj deo vašeg života uzme jedan novi oblik. A to znači, sada ću da posadim seme i bit ću dovoljno mirna, bit ću dovoljno prisutna. Dozvolit ću da šta god da treba da prođe kroz moje telo, da to prođe. Jer sedmi čvor koji ima konjunkciju sa Kironom inicira jedan novi život. Inicira taj ključni impuls da preživim. I upravo zato što imamo Pluton u Vodoliji, on ovde priča o jednom grupnom impulsu na nivou čovečanstva. Nedavno sam u nekom videu postavila pitanje da li volite svoju natalnu kartu. I znam da bi 80% ljudi reklo da ne voli. E to da li volite svoju natalnu kartu, to vam određuje kako vi prolazite kroz život. I u ostalom, kako ćete da prođete i ovaj mlad mesec u znaku pika ili bilo koji tranzit. Nivo svesti određuje svaki tranzit i ono što se dešava. Pre svega, nivo svesti određuje kako mi nešto doživljavamo. I ako vi spadate u osobu koja sebe ograničava, koja sebe zaista ne vidi, koja je vrlo saturnovska, koja smatra da je ograničena vremenom, prostorom, mestom gde živi, gde se rodila, resursima, roditeljima, partnerom. Ako ste vi neko ko ima vrlo ograničavajuće uverenje, nekad je teško to da priznamo za sebe. Svi smo bili na ovom nivou u životu. I trudili smo se da se uklopimo, da se smestimo u neki kalup, u neki prostor, da bi uspeli. Ali to imalo za cenu da smo prestali da slušamo svoje telo i da smo prestali da pratimo svoj unutrašnji osjećaj. Ako ste vi u ovoj grupi, onda da. Kada je bikovska energija i ovaj mlad mesec u biku za vas, može da bude vreme kada shvatate da je vaš život došao do tačke gde to što ste sadili, neće se ništa tu roditi. Jednostavno, to je jalova zemlja. Tu nema ničega. Ali to nije razlog da pokleknem, odustanem, klonem duhom, da se predam. To je razlog da se povučem i da uradim sve ono što je potrebno, što je do mene, što jedino ja mogu da uradim. Da dam sebi vreme i da sačekam neko bolje doba. Ali možda ste vi neko kome je više uranovska, jupiterska energija naglašena. I upravo to je ono što je sada potencijal, jer imamo snažan aspekt između Jupitera i Urana. Onda je ovo vreme da se oslobodite, da se odvojite, da shvatite, ako se ne odvojim od nečeg, nekog, onda ću nastaviti da se odvojam od tog jako važnog dela u sebi. Međutim, mnogi od vas sada shvataju da moraju da se odvoje, jer ne mogu više da rade ono što se od njih očekuje ili ono što se smatra da bi trebalo da rade. To je taj deo vas koji se više ne plaši, koji je vrlo otvorenog uma, koji je odradio lekcije kad je Merkur bio retrogradan, ko se pobunio, koji je shvatio da je vreme da ovog proleća njegov život procveta. Svi vi koji ste slobodni da budete svoji i koji zaista na visokom nivou razumete arhetipove koji žive u vašoj energiji, koji razumete svoju prirodu i koji svoju vitalnu energiju koristite da kreirate lep, miran, stabilan život, onda ovo vreme za vas kada ćete doneti neku ključnu odluku, da počinjete da učvršćujete vaše korene. To je vreme kada ćete se posvetiti sebi i kada ćete u svoj život konačno doneti neophodan red, stabilnost i uzemljenje. S obzirom da nam je Neptun na poslednjim stepenima znaka Riba,
To je prilično naglašena energija, s obzirom da mesec nakon susreta sa Suncem i sekstila sa Saturnom, sledeći aspekt koji se dešava kroz nekoliko sati jeste aspekt meseca sa Neptunom u sekstilu. To je mogućnost da zaista u danima nakon mladog meseca se konačno otvorite da kroz telo osetite i osvestite unutrašnju istinu. Postoji nešto bezvremeno u vama i to je spremno da se probudi. Ovo je vreme da svi mi pogledamo istini u oči. Sa energijom znaka bika nije, e to bih volela, nadam se, to baš želim. Sa energijom znaka bika to je ono tako je, kako je, to je ono što vidim, tako jeste. Ovo je vreme da se vratimo prirodi. Ovo je idealno vreme da se pročistimo, da budemo na svežem vazduhu, da se uskladimo sa svojom ličnom istinom, a to znači živeti svoju prirodu. Ovo je vreme takođe da kada Merkur izađe iz senke, da u stvari na videlo izlaze ona uverenja koja vama više ne služe. Prosto telo će vam pokazati šta više nije za vas. Možda vi želite da potpišete ugovor za neki posao, ali svaki put kada pomislite na to, vaše telo kao da se zatvori, kao da nemate dovoljno energije. Vama duša nešto poručuje kroz kvalitet vaše energije. I ono što u principu mlad mesec u biku poziva da otpustite želje. Ne trebaju vam nikakve želje. Želim ovo, želim ono. Ne treba ništa da se postigne. Ne treba ništa da se uradi. Ovo je vrijeme da budemo. Da se posvetimo sebi. Ovo je vrijeme da naše korenje raste u dubinu. Ovo je vrijeme da ne mora ništa da se desi s polja. Ne mora vaš život da se promeni. Ne mora stalno nešto da se dešava. Da, ali mora stalno da se uči. Mora stalno da se bude prisutan. Ovo je mlad mesec u biku i vidite kako je energija drugačija. Svaki put kad ja snimam ove videe za mlad mesec i moj glas se promeni, način kako pričam i jednostavno ono što je nekada najvažnije od svih ovih videa je da vi osetite energiju. Reči su potpuno nebitne jer ja se u stvari ne obraćam tom mentalnom delu vas, ja se obraćam vašoj duši i to će onaj ko je spreman i otvoren i ko može da se konektuje sa sobom, on će se konektovati svakako i sa mnom, ali ovo je vreme da shvatite da li ste se fiksirali na neku želju. Znate onu priču? Ja želim baš sa njim da budem ili želim baš nešto da se desi. Ako se vi pronalazite u toj kategoriji da ste neko ko želi nešto da manifestuje, želi nešto da materializuje, onda je ovo vreme da to otpustite i da budete u miru. Ovo je vreme da se podsjetimo da ako smo se fiksirali na neku želju, da onda ovaj mlad mesec može da bude vreme kada su emocije neprijatne, kada je bivanje u našem telu neprijatno, kada se suočavamo sa nekim burnim događajima u našoj okolini. I u principu sada kada pogledam 15. godina unazad, mene upravo i navelo da se bavim astrologijom to što sam bila jako fiksirana na neku želju, na neku osobu, na nešto. I mislila sam da kad se desi to nešto, da će sve da bude super. Međutim, kad naučite da otpustite svoje želje, to će vam pomoći da se konačno, kad se napravi taj prostor, zagledate duboko u sebe. Da, za neki od vas je sada vreme da se nešto desi. Krajnje je vreme da se nešto desi. Međutim, kad je mlad mesec, ponekad je to vreme nekih iznenadnih gubitaka, nekih neprijatnih događaja, jer je to jedini bio način da se desi promena. Jer u ostalom, Uran je blizu mladog meseca,
I taj aspekt govori da šta god da se sada vama dešava, a kada pričamo o mladom mesecu, znači to je neko postavio pitanje nedavno, znači ja kad pričam o ovoj energiji, ona je već od momenta kada se objavi ovaj video, znači ona se već osjeća u vazduhu. Međutim, mlad mesec je, znači, bukvalno moment kada se mesec i sunce spajaju, ali energija traje. Znači, ona, za neke od vas ova energija može da traje nekoliko nedelja, dok se ona nekako ne integriše u vama i ne nađe neki prostor. Ali, ovo je vreme da promenite ono što treba, pogotovo ako niste hteli da nešto menjate. Jer energija znaka bika, ona je vrlo tvrdoglava i ona, kad se usmeri na nešto, ona nije baš voljna to da menja. Ali za neke od vas, ovo će biti vreme da se dešava nešto prelepo. Znate one događaje koji nekako probude vašu dušu? Događaji koji nekako za posledicu imaju da vam donesu neka viša znanja, neke veštine, drugačiju svest o vašem životu. Ovo je vreme da shvatimo nešto što ranije nismo mogli da razumemo. Znate ono kad neko uđe u vaš život i vi se pitate, Bože, pa zašto ova osoba morala meni da se pojavi? Zašto smo mi morali da se susretnemo? E pa, ovaj mlad mesec na 18. stepenu bika je prilika da shvatite zašto. I ovo je vrijeme da vaš život krene da se razvije u pravcu za koji vi uopšte niste mislili da je moguće. Vi još uvijek sumnjate da je to moguće za vas. Znate ona uverenja kao, a sve ću da uradim što treba, apsolutno sve, ali istinski ne verujem da je to za mene moguće. E sad treba takva uverenja da otpustite, jer vam takva uverenja ne služe. Energija znaka bika je, ovo mi služi, a ako mi ne služi, to moram da ostavim iza sebe. Međutim, mlad mesec u biku je vrijeme za spore, temeljne promjene. Ovo je vrijeme da stvorite nameru u svom energetskom polju i to može da znači da se sada pojavljuje neko ili nešto, pošto nam je ipak vladar mladog mjeseca Venera u biku, da se pojavi nešto što će da vam pomogne da vi posmatrate život drugačije. Možda odete na neki koncert, negdje da vam je prijatno i vi shvatite da se vaše energetsko polje proširilo. Možda shvatite da ljudi koji su bili deo vašeg života, oni su bili tu, ali nekako odnos između vas i njih, on je prestao davno da postoji. Ovo je vrijeme da vi formirate novi odnos sa nečim, nekim. Možda pronađete neku super knjigu, možda upoznate nekog novog, možda nađete na neki super podcast. Ovo je vrijeme da svi napravimo male korake ka napred. Ne mora ovo da bude sad da se dešava nešto jako bitno ili nešto jako značajno. Jer najznačajnije u vašem životu je uvek nevidljivo i to nije ono što ćete saopštiti kad dođete na neku proslavu pa vas pitaju, e šta ima novo kod tebe, pa se vi kao pohvalite. Znači, mlad mesec u biku je nevidljivo uzemljenje. Puštam korene duboko. Ako niste do sada čitali autobiografiju jednog jogija od Yoganande, onda možda nije loše da baš tu knjigu izaberete. Svakako, ono što će vam sada pomoći da se povežete s ovom kosmičkom energijom mladog meseca u biku jeste da negujete mir, smirenost u sebi, da se setite da se emocije uvek smenjuju, ništa nije trajno. Yogananda kaže da vladati sobom donosi lakoću življenja.
Ovo je vrijeme da radite na srčanoj čakri, to imate u sklopu membershipa, energetsku vežbu za to vrijeme, da obratite pažnju na energiju u vašem grlu, da prepoznate da upravo kroz grlenu čakru i kroz srčanu čakru energije sada dolaze i izlaze iz vašeg energetskog polja. Naravno, u onoj kući gdje se nalazi 18. stepen bika, to je ta neka najvažnija oblast gdje se traži da vi razvijete duboke korene. Ako ste tu slabi, ako ne znate da izrazite tu energiju, to može da bude, znači, zavisi od svake osobe, ili da se nešto dešava pa da vas natera da vi ojačate, ili da vi nađete na blokadu, ili jednostavno da se ništa ne dešava, ali da je to ok. Svakako, kuća u znaku bika je trenutno mesto gdje ćete vi učiti lekcije kroz neka životna iskustva, kroz neke okolnosti. I nije loše da, ako je u posljednje vrijeme vaša ishrana bila haotična, da se zapitate da li ono što vi jedete, ili koliko jedete, ili kako jedete, je tu zato što vas toliko jedna određena emocija konzumira i vi ne znate kako da izađete na kraj sa njom. Ali ono što je istina, da ste vi u stvari gladni nečeg drugog. Gladni ste unutrašnjeg mira, gladni ste konekcije sa sobom. Gladni ste da se uskladite sa svojim putem, a usklađivanje sa svojim putem ide kroz telo. Naravno, vaš ascendent će uvijek da pokaže kako duša živi svoju svrhu i kako prolazi svaki tranzit, pa i ovaj, pogotovo kako vladar ascendenta se slaže sa vladarom ovog mladog mjeseca, odnosno sa Venerom, ali mjesec u konjunkciji sa Suncem će vam pomoći da vidite gdje ste se zaglavili. Tu je neka zona komfora, tu su sada neka ograničenja, jer to je sigurno. I da, možda bi moglo da uspe, ali bi tražilo da se vaše navike promene i da se vaše ponašanje promeni. Možda bi neko tražio da vi budete ipak nešto drugo što niste se zbog toga rodili. Da li moje telo živo ili nije? Šta moje telo pokazuje? Da li je moj natalni mjesec u konfliktu? Uran u biku vas tera da se probudite, da otkrijete sebe, da otkrijete unutrašnju istinu. Neptun, koji ima dobar aspekt sa Uranom, govori o mogućnostima da doživite i neka mistična iskustva sada. Ovo je vrijeme za čulna uživanja, ovo je vrijeme za radost u prirodi, ovo je vrijeme da prekinemo zavisnost od nezdrave hrane. Pluton u Vodoliji je transformacija svesti. Imate o retrogradnom Plutonu, koji je prilično naglašen. Imate tu sve objašnjeno šta treba da ponovo odradite. I ako ste rešili te neke probleme, onda je vrlo moguće da će naredni mjeseci za vas biti uspešni. Ali mislim da je ovo vrijeme za sve nas da jačamo volju, naročito kada nam se Pluton vrati ponovo po treći put u Vodoliju. Kada na jesen ponovo krene direktno, možda neke stvari sada nisu još uvijek jasne. Svakako, planete prenose energiju kosmosa. One donose u vašu natalnu kartu. E sad, koliko vi i kako rezonujete sa energijama, neki mlad mjesec nam više prija, neki manje. Nije loše da sad unesete više zelene boje u vaš život, da ako imate neki prsten sa smaragdom ili neki nakit od žada, možda je idealno vrijeme da upravo to nosite, ali Kiron u ovnu sa Severnim čvorom i Merkurom u senci kaže: hajde da proučim sebe, da nađem vrijeme za meditaciju, da pročistim svoj mentalni prostor. Pogotovo ako sam inertna, pasivna, premorena, ovo je vrijeme da se otvorim za intenzivnu, brzu mentalnu aktivnost
za vizije, da zamišljam jedan svetleći put koji kreće od momenta kada se uzemljim, od momenta kada pustim korene. Moje ime je Maja i ako ste novi na mom kanalu, hvala što ste oslušali ovaj video do kraja, ostavite mi srce. Lajkujte ovaj video, podelite ga sa nekim, napišite mi u komentaru kakve videe bi želeli da snimam i zapratite moj kanal, jer to je način da ova poruka stigne do još više ljudi i da ovi videi nastave da se snimaju. Ako vam je potrebna moja pomoć da svoju natalnu kartu razumete bolje i sve one lekcije koje ona u sebi nosi, onda mi se javite putem linka koji se nalazi ispod videa, odnosno na mom sajtu astrodetox.com. Želim vam veliki pozdrav i hvala vam.